Dobar dan želim svima. Kako se osjećate? Za one koji me ne znaju, ja sam Bogoljub Milinković iz Bečeja, 50 km severno Novog Sada, za one koji ne poznaju geografiju. U Srcanetu sam godinu i nešto dana, pošto puno radim na terenu, danas ćete od mene imati dve koristi. Pričat ću vam o tome neke anegdote sa terene, pošto svaki dan radim po desetak sati i čućete puno stvari koje sam naučio iz knjiga. Oženjen sam, imam jednu predivnu suprugu Gordanu, jednu ćerku na koju sam ponosan i radi sve ono što sam ja radio kad sam bio mlad. Znači, čita knjige, kupuje, ulaže u sebe. Ima pitanje za sve vas ovde prisutne. Da li znate ko je vama najbolji prijatelj u vašem životu? Odgovor je netačan, čujem ovde. Najbolji prijatelj je ne onaj koji vas tapše po ramenu, već onaj čovek koji izvlači ono najbolje iz vas. Zašto sam ja vama i vi meni, zašto ste najbolji prijatelji? Evo razloga. Da bi došao danas na seminar, ja sam morao da se pripremim. Kad se pripremam, postajem bolji čovek. Vi ste moji dobri prijatelji i izvlačite iz mene ono najbolje. A ja da vama dajem moje znanje, zato smo mi najbolji prijatelji. Ne oni koji su danas ostali kući. Moja tema danas je planiranje prodaje. Ja ću iz malo nekog šireg ugla ispričati. Moram da vam kažem nekoliko stvari kako ja živim ovaj život i što ja to radim. Pošto moji lideri i instruktori znaju da ja to što govorim i radim, pa ću pokušati na taj način da vam današnju temu predstavim. U ovom poslu smo svi zbog toga što želimo da napravimo neki uspeh u životu i da budemo slobodni. Kad govorimo o slobodi, šta po njom podrazumevamo, da? Da radimo ono što volimo, a ono što ne volimo da radimo, da damo nekome drugom da uradi i da se zbog toga uopšte ne kajemo. Ja ću govoriti iz moje prakse, ja sam čovjek koji imam divno dvorište i puno trave imam tamo, znate. Ja uopšte ne volim da kosim tu travu, platim moje tašti i momku od moje ćerke i oni to veoma lepo rade. A ja idem da radim SNS jer to volim da radim. Svi smo mi ovde svedoci toga kako se naša firma razvija i da je ovo veoma uspešan biznis, tako. Nekada su neki ljudi doneli hrabru odluku da pokrenu ovu priču kada nisu imali nijednu firmu partnera ovde kod nas, nego inostranstvo i tako dalje. I molim vas aplauz za naše lidere Roberta, Fraleta, Dragana i doktora Nika. Jer da nije njih, ne bi ni nas danas bilo ovde. Govorit ću malo o investiciji. Nije samo investicija što ste vi uplatili biznis model i neka profitna prava. Ovo su možda ključne stvari u mom životu koje stalno radim i donesem vam nekoliko primera i koje mi u stvari daju energiju da istrajem u ovom poslu da idem napred. Odnose se s ljudima koje volite. Ko su ljudi koje najviše volite? Pa na vaši članovi porodice. Moja supruga me je pre denje pitala kada ćeš imati vremena da me odvedeš u Budimpeštu u Ikeju. Za tebe rekao je ponedeljak zakazan termin. I u ponedeljak sam je vodio tamo. Dalje, za svaku čega koja je bitan u životu, naći ćemo vremena. I ako ulažemo naše ljude, najbliže, oni nam to vraćaju energijom i zadovoljstvom u našoj kući. Ne možete reći da nemate vremena za nekoga najbližeg u vašem životu. Druga stvar, u dugoročan program ličnog razvoja, zašto su ovi naši seminari? Oni nam pomažu da se lično razvijamo. Nije dovoljan jedan seminar, nije dovoljno jedna knjiga, nego stalno prisustvo seminarima i stalno čitanje i rad na sebi. To ja ljudi živim. Treba da shvatite, ako ostanete onakvi kakvi ste sada, trenutno, nikada neće procvetati vaš posao i nikada nećete doći na tu poziciju koju svi sanjamo. To je neka 7 i 70 kasnije. Investirajte u vaše instruktore. Željka i Nemanja su moji prvo dugogodišnji prijatelji. Ja sam čovek koji sam trenutno njih sustigao u karijeri. I ne pametujem njima da sam ja nešto pametio njih. Naprotiv, zovem ih kad dođem u Novi Sad, stalno nekam oni to potvrde. Često odemo zajedno na ručak, neka pati Nemanja, neka da ja nema veze. Sad smo bili na Ribarskom ostrovu pre jedno dve nedelje, pa to je fenomenalno bio provodan, kažem. Razmenili smo opet energiju i neko iskustvo sa terena. Ne čekam da mene zove instruktor da me nešto pita. Ja insistiram da se mi nađemo. Juče sam ih pozvao ponovo kad sam bio, nađite vremena za vaše instruktore. U nekom kafiću ili nekom restoranu, ta će vam se roditi najbolje ideje o ovom poslu. Iako je vaš instruktor...
Iako je vaš instruktor daleko od vas, nemojte vam bude teško da odete kod njega. Izvedite ga ponekad na ručak. Pomoći će vam da se razvijate. Reći vam još nešto iz mog života, bit će malo otvoreniji danas. Ja sam čovjek koji sam veoma mlad ostao bez oca. I često sam među starim ljudima tražio nekog drugog oca i nisam imao priliku u životu da ga sretnem. Nemanja Jovčić je čovjek koji mi je puno pomogao i u njemu vidim mog drugog oca. U koga još ne investirate? Pa u vaše ljude koji želite da budu sa vama, da izrade posao do kraja. Ko su ti ljudi u vašoj mreži? Odaberite ih. Moje je, na primjer, Siniša Milovanov, Maja Rusovac-Lacev, Dejan Rusovac, Bane Bugarski. To su ljudi sa kojima gradim ovaj biznis. Pitajte njih koliko sam sa njima samo vremena provodio. Ne na seminarima, nije dovoljno ljudi moji. Investirajte u vaše ljude, nađite vreme za njih. To su stvari koje grade odnose. Razmenjimo energiju i mnoge ideje koje sam dobio u ovom poslu su se rodile na tim sastancima sa njima i susretima. Naravno, investirajte u vaš lični finansijski plan. Ja stalno živim po pravilu Rockefellera, znate. Kaže, kako vam postao bogat? Svaki put kad je zaradio neke pare, uradio tri stvari sa tim novcem. Znači, deo novca je uštedeo, deo novca je investirao i deo novca je, da se setim, investicija, štednja i potrošnja, to što moja žena voli najviše. Da. Znači, tu uvijek uradite. Investirajte u vašu biblioteku, što je malo pre rekla, nije dovoljno samo da čitate knjige, bitno je da ih primjenjujete. Malo pre me na pauzi gospođa Jana pitala, Bogoljube, koje preporučuješ knjige ljudima koje tek dođu u posao? Ja kažem, prvo ih pitam koje knjige čitate, da bi mogu da razgovaram sa njima. I rekao sam, na primjer, tri knjige, na primjer, Vidimo se na vrhu Zig Ziglara, Rođeni ste bogati od Boba Proktora i ne znam, Tajna od Ronde Bean. To su neke dobre tri knjige za početak. Ne može on odmah da čita Maxwella, Zlatna prolja vojstva, kad ne zna što kaže jedan i samog sebe da vodi. Uvijek kažem moju rečenicu, ako mislite da nije dobro da investirate u knjige, nemojte ni pošto da kupite nijednu knjigu, idite u kafanu, popijte pivo i čekajte penziju. Dok god ne shvatite koliko je to bitno za vas, ne možete sebe pokrenuti. Tu dobijete nove neke ideje. Nek podigne ruku koji je bio na sajmu knjiga ove godine u Beogradu i koji je kupio najmanje 10 knjiga. Podignite ruku. Sad zapišite tako velikim slovima. Tu se krije zašto nisam uspešniji u SNET-u. To zapišite sada. Investirajte u tehnologiju. Prošli put sam rekao, reći vam ponovo sada. Uradite 2000 direktnih karijernih jedinica i firma će očastiti sa laptopom, lepo imate novi laptop. To je najpametnije što možete uraditi. Nemojte vaditi par iz džepa. Naravno, kad govorimo o liderstvu, bili smo na seminaru Johna Maxwella u Budimpešti. Šta karakteriše lidera? Njega ne stvaraju okolnosti iz polja, već promjene iznutra. Naši seminar, knjige, sve što govorimo, one nas menjaju iznutra. Mi vidimo samo vrh ledenog brega, ono što je dole ne vidimo. Mi se moramo izraditi da bi posle izgledali neke druge ljude, ali da? Ako vas spoljne okolnosti poremete, još niste lider. Znate, ja kad sam bio mlađi, imao sam jednu sreću, sam bio uvijek vredan, znate, i odem po cijel dan radim. I ni ne stignem da razmišljam da će mi neka spoljna okolnost poremetiti u poslu. Također je jako bitna stvar, kada se bojite da vašem čoveku date ulogu da on nešto radi umjesto vas, da delegirate neki zadatak, nemojte se nikada bojati. On će pogrešiti isto kao vi u početku, a ćete samo tako mu dati šansu da se počne razvijati. I ključna stvar, kad vam sarnik kaže, ajde mi pomoći da uradim još neko mjesto, možda biznis model, ja kažem, ne trebam ti, uradi sam, pa ćeš naučiti stalno da pecaš ribu, šta ću ti ja? Evo jedan primjer, to ću vam reći, vezano šta je osobina lidera. Kada vas zove jedna žena koja radi sa vama, ona je domaćica, zove se da idete vi kod domaćice da držite prezentaciju. Ja kažem, to je moje stranici, ali šta ću ti ja kod domaćice? Ona tebe gleda. Na šta sa mnom da radiš? Kaže, ako idi kod nje, održi prezentaciju, onda mene edificiraj. I kaže, ima jednog mog prijatelja koji me dovoje posao, sjajan čovjek i tako dalje, dođi u S klubu Jakovo da ga upoznaš. To je korisno. A ne da vi rušite po znacima navoda autoritet vašeg lidera ili vašeg instruktora vodeći ga kod
te žene koja je ravna njoj. Znate? O rezultatima opre i Željka i Nemanje jesu govorili. Rezultat vas stavlja na pravo mesto. Ko je od vas bio na semjeru u Budimpešti, Joe Maxey je rekao da postoje 5 nivoa vođenja ljudi. Treći nivo je vodi sa rezultatima. Za ove nove koji ne znaju, ja sam jedini čovek koji sam u ovoj firmi osvojio auto u dve akcije koje su bile do sada. I zato je to bilo preteško za neke ljude. Svako je mogu raditi da ste godinama unazad radili u sebi. Na sebi, jel da? Šta što da kažemo o rezultatima? Zašto će vas ceniti ljudi? Ne po vašim, što kaže, ja ne može doći ovde svako da priča kod nas. To mi je Robert jednom prilikom rekao. Može doći da priča neko od nas koji ima neki rezultat. Većina od vas ovde ima koji sede, vjerojatno bi još teoretski bolje prezentovali sve ovo nego mi ovde. Ali imate jedan deo koji vam fali, to je rezultat. Po definiciji stalno živim. To što Željka lepo reka, kada nekoga upoznate, nemojte mu nikada dati da tako brzo ode od vas, jer on uvijek nešto više zna nego vi. Takođe, kažite ljudima na prezentacijama, gospodine, ako hoćete da vidite rezultate za godinu dana, posijete seme kao u poljoprivredi. Za 10 godina posijete drveće, ako hoćete rezultate za 10 godina, a cijelo života naučite ljude da rade to što i vi. Koliko je to ljudi jednostavno. Takođe, koja je vaša uloga? Mi moramo znati koja je naša uloga. Mi se često srećemo sa ljudima koji imaju neki negativan stav o MLM-u. Imaju neko loše iskustvo od pre. Vi njima kažete, teško možda živite, želite, nešto ostavite. Ja imam ulogu mentora, a uloga moja prema vama je da vas naučim da radite možda ono što ne želite, da bi vi postali ono što želite. Morate mu to reći. Možda se sad ovo vama ne sviđa, znate, ali kažite mi jedan biznis, bilo koji, ovog momenta, koji će vas pre dovesti do tamo gde želite biti. Ja ne poznajem nijedan. Što rekao Saša lepo, ako znate, obavestite me, ići ću odmah tamo, ne? Nek podine ruku, ko je bio nekada rukovodilac u nekoj firmi od Siri? Da li neko od vas zna da ustane da mi kaže kako se pravilno vode ljudi u jednoj firmi? Koji su stilovi rukovođenja? Vidite zašto ne znate ovo što sam vas pitao. To me je objasnio Joe Maxwell. Joe Maxwell je objasnio. Kada vladate sa titulom, tamo se postavim samo tako što ste završili fakultet pa se neko stavio, onda vi niste školni kako odvojite ljudi. I ne znate njihovo razmišljanje. Postoje tri sile rukovođenja. Destruktivna stila, što je kolega dobacio diktator, je loš stila, tako neće ljudi biti motivisani, stalno će vas ogovarati. Drugi, isto tako loš stil, a se zove bez pohvale i bez kritike. Isto će vas ljudi, neće vas slediti ići za vama. Konstruktivna kritika, to je moj stil rukovođenja da pitate moje ljude. Sećam se Banete na jednom regionalnom treningu kada je, zove me Željka u 10 sati, evo ti Bane da ti kaže šta radim sa njima. Kaže Bane, vadi na mast. Znači, konstruktivna kritika je ono što ljude motiviše da idu napred. I nikada ne smije da se zadovolji nijedan čovjek sa rezultatima koje je postigao, jer svako može bolje. Evo naš Robert Paušić, koji je vrh čoveka, tako, on i dalje čita i radi na sebi. I on želi da bude bolji, ne? I također jako bitna stvar što je Željka malo pre rekla lepo, da istinski postajete zreo čovjek kada shvatite da niko neće da vas spase. I što je rekla, ja bi, ako mogu, kad bi mogo ja, ovako bi vam osjekao sve prihode iz vaše života. Da živite samo od ovog posla. Tad bi sami sebe natrali da čitate, radite, jel da? Ne bi imali neki lažni prihod, sad će vam imati zonu komfora, kako kaže doktor Nik. Također, svi koji smo u ovom poslu, mi smo neke vođe, vodimo neke ljude, tako? Kad idete da pričate sa ljudima, postoje neke definicije koje jednostavno ja ne znam kako ljudi mogu voditi kada to ne znaju. Pet nekih definicija su stalno u mojoj glavi. Šta je to integritet, šta je to empatija, šta je to harizma, šta je to elokvencija, šta je to kurtoazija, šta je to entropija. Ja ne mogu da to ne znam kako ću da vodim ljude. Ja ću samo reći o integritetu kako ga ja doživljavam. Sebi kažem, bogoljube, gde god da si i s kim je god da si, budi onakav kakav jesi. Znači, to mi je stalno u glavi. Došao meni neki, ne znam, direktor firme ili neka spremačica, nema veze, uvijek bude isti kakav jesi. O malo, još o Johnu Maxwellu, šta je mene oduševilo na semjeru u Budimpešti?
Koliko je čovjek objasnio naš posao u 5 koraka? Rekao je, ja radim, vodim drugog da gleda kako ja radim, on ide da radi, ja idem da gledam sa njim kako to radi, on sam radi i on vodi nekoga druga. Pa to je ljudi fenomenalno. Pa zbog toga što je rekao, jedan napred, zbog toga je trebalo samo doći tamo, nešto da naučiš. Kasnije kad budete otišli gore, imate knjige, kupite obavezno knjige Johna Maxwella. Ko nije bio na seminaru, nema veze, da počnite ga čitati. Često kažem da, isto, kad mi sani kaže, pa nisu dobre okolnosti za mene u poslu, nauči jednu definiciju jako bitnu. Tu gde jesi, sa onim što imaš, uradi najbolje što znaš. E, nešto sam sad setio, zapišite, jako interesantno. Kada radite ovaj posao, ljudi počnu da zovu ljude nižeg autoriteta, ili kako da kažem, možda niže vrednosti nego što su oni. I često ljudi imaju barijeru da odu kod ljudi koji su na višim položajima, ali tako? A zapišite ovako kako ćete to da prevaziđete. Kada vaš nivo samopouzdanja postane dovoljno visok, pišite, ovo vam je ključna stvar, vi koji ne pišete. Kada vaš nivo samopouzdanja postane dovoljno visok, tada vaša urođena sklonost da ne zovete ljude višeg autoriteta i bogatstva počinje da slabi sve dotle dok potpuno ne iščezne. Ajmo još jednom. Kad vaš nivo samopouzdanja bude visok, tada vaša urođena sklonost da ne zovete ljude velikog bogatstva ili uticaja počinje da slabi sve dotle dok ne iščezne. Kako ćete dobiti samopouzdanje? Na dva načina. Svaki dan radite kao bogoljub 5 do 10 sati. Usjetite u 6 ujutru da čitate knjige i to primjenjujete. Znate što se dešava vam onda? Čitajući knjige rano ujutru, želite to nekome da kažete. Kome će reći nego tim ljudima s kome ćete se sresti tog dana, to je tih 10 sati. Od tih ljudi ćete nešto naučiti, pa ćete sutra pričati nekim novim ljudima na terenu. I tada vaš nivo samopouzdanja ode visoko, jeste uradili dosta, bili smo delili, puni su vam džepovi par. Maksova priča iz knjige Zlatna plava vosa o šahu, igraju dede i unuk šah i deda stalno pobedi unuk o šahu. I unuk se plače i kaže, pa deda ti mene stalno pobediš. Pa kaže unuk, ovaj deda, pa šta hoćeš da te pustim da pobediš, kada ćeš naučiti šah da igraš? Kaže, deda, meni nije bitno da nauči, bitno mi je da pobedim. To ima većina ljudi u glavi u ovom poslu. Hoću da budem tamo neko i nešto, a neću to da naučim kako ljudi daju savete ovde. Ajmo sad malo da idemo na planiranje prodaje, ali da? Idealno vreme je, evo, kraj godine je sada. Šta ćete raditi u decembru, nego ćete krenuti i praviti plan za sledeću godinu? Ja stalno živim, i ovo stalno živim što vam pričam. Pravilno 6P, da pravilno prethodno planiranje prouzrokuje povećanje produktivnosti. Vidite ovu sliku ovde sad koliko je vidite, sad ne vidite. Ja sam čovjek koji sam najbrže ušao u petu karijernu u Srbiji. Niko nije pišao od vas da me pita kako. Pa tako što sam se okružio boljim ljudima od sebe. Izvanredni instruktor imam, Gornju Granu, Željku Nemanju, Draganu do Roberta. I pozvao sam ljude koji su više škole završili nego ja. I samo sam je pitao i učio njih i oni od mene. Okružite... To je povezano s onim što sam vam malo pre rekao. Kad je samopouzdanje visoko, tad počinjete da idete kod ljudi višeg ugleda i autoriteta, privlačite ih u poslu i oni vas dižu napred u karijeri, ali tako? Sve je povezano. Pokretači. Moramo znati šta ljudi uopšte u životu pokreće. Evo, vratit ću se opet na seminar u Budimpešti koji je bio. Da shvatite značaj priznanja da svaki čovek, Nemanja to malo pre lepo rekao, želi da ga neko uvaži. Čuli ste našu koleginicu Gocu Radovanić kada je na jednom treningu rekla ujutru,
sve pare ovog sveta ne mogu da mi plate ono što sam doživjela u Budimpešti. Prozvala sam gore da među ljude koji su uspešni po posebnostima, kako je rekla, a pazite mene, ja sam čovjek koji sam bio na prvom seminaru Nikole Čanka 1997. godine. On je za mene bio idol i veliki učitelj, i dan danas, ali tako. I znači, ja dolazim u Budimpešću, mene prozivaju, stoje četiri one lepe Mađarice tamo, pa Nikola Čanak, pa Bogoljub. Znate kako se ja osjećao? Pa ne može da vam plati to niko. Priznanja, razumete? Znači, mi imati dodele vouchera i nagrada ovde, ali tako. Svako voli da izađe ovde da bude istaknut, tako. Mi moramo znati kad se čovjekom pričamo, ja to radim da na svakom nivou uvek pohvalim ljude. Svaki sastanak tako počinjem. Ljudi vole da im se prozove ime. Znači, sam ponosan čovjek što je sa mnom na seminu moj dugogodišnji prijatelj, gospođa Gizika Cerna i njena ćerka Ošika, 20 godina su kupili jajnice od mene. Evo ih sa mnom u poslu, moji novi lideri. Aplauz za njih, molim vas. Znate, bila je simpatična priča. Ja sam bio na sajmu knjiga i sad sam slao poruku mojim saradnicima ovako. Da sam našao neke nove knjige, nove naslove koje nisam znao da ću naći, koji su me ispunili i puno ću novoga naučiti. Rekao, i to vam piše poruku budući najmlađi penzioner u Beču sa najvećom penzijom. I dok sam slao, da vidim kome ću poslati poruku, ide mi, dođe mi gospođa Gizika, mi dođe, ako rekao, vidi ovo ženu, nisam dugo zvao. Nije prošlo ljudi, ne znam, 10-15 minuta, ona meni šalje poruku. Bogljube, kako se dugo se nismo vidjeli, kada ćete doći kod nas, a u zagradi stoji ko zna da čita između redova, dođi, hoću ponda kupim AMC od tebe. Ja sam došao kod njih, ona me dočekla sa delegacijom ljudi koji će kupe AMC, znači mogu sam zaradi ljudi i 1000 evra da sam hteo tamo, ja kao Gizika, nema više AMC, kažu, kako nema, Bogljube, pa godinama dolazi, nema, sad ću da vam vratim pare sve koje ste nekada platili tu. I naravno da je žena prihvatila da radi sa nama. Šta su pokretači ljudi? Pobeda. Ma morate imati taj fajterski stav da hoćete da pobedite. Znate, kad je bila ova akcija Turbo Winner Team, znate kako sam ja razmišljao? Ma ima da dođe prvi auto, Bečeo ću dokažem svima da ja to znam. Da pobedim, razumete? Ja ne znam kako neko dođe u ovaj posao, pa što kaže, robe se kilavi vučeć, ja to ne mogu da shvatim uopšte. I nemate to izraženo kod sebe, ne? Što Đoković igra tenis? Da bude radostan kada ponovo pobedi, ali tako? Novac mu više nije motiv. I kad pogledate ove pokretače, priznanje i pobeda, ljudima kojima je to bitno, oni to ne gledaju sada kroz novac, nego kroz neke drugih stvari. Da ih neko uvaži i kod priznanja i kod pobede, da on sada neki šampion i tako dalje. Porodica, shvatite, dok ne uslišite članove vaše porodice, nikada sami ne možemo biti sretni. Nikada. Uvijek nađite vreme, počastite i kupite nešto vašim damama ako imate kući ili obrnuti itd. Moj prijatelj je jedan rekao, znaš šta, ja kad bi imao 1 000 000 evra kao Đoković, ja nikada ne bi više ništa radio. Ja kažem, odlično. Eko, zato se dragi Bog pobrinuo da ti ne da i bi ovako brzo ostao bez toga. Dobrota, testirajte vašu dobrotu tako što ćete dati nekim ljudima i da nećete to tražiti od njih za uzvrat. Dale Carnegie je kad je umro industrijski mag čelika, je našao u testamentu kojom je napisao, prvi deo života sam živeo da bi sticao, a drugi deo sam poklenjao ljudima. Za sledeću godinu, sad u decembru, uzmite jedan poster, napišite na njemu celu godinu i kada ćete vaš prvi cilj ostvariti. Kad u plan unesete, napravite raspored za celu sledeću nedelju. Vidite, mene je zvala neki dan jedna saradnica, kaže, Bogoljube, kad ćeš imati vremena samo za konsultacije? Uzeo sam kalendar, 17. decembra si mi ti na redu. Svaki dan imam ljudi isprogramiran. Ništa, ljudi koji ovde naprave neki rezultat, Robert Paušić, vodi žod da ga spomenemo. Znate šta je razlika između njih i nas? Više su radili. Ja kad bio sam neki dan u Zrenjaninu na Roadshow, pitao sam moje saradnike, da li znate koliko je invalidsko radno vreme uopšte? 4 sata dnevno. Ajde postavimo sami sebi pitanje, koliko sami sebi postavite, koliko radite na dan, da li radite više od tih 4 sata ili manje. I tu se krije nešto što nemate možda kroz ovaj posao. Kad sam napravio plan, ovo je jedan, to ste već videli, kad sam osvajao auto,
Napio sam plan, lepo osmislio kako ću ga ostvariti i onda se ovaj beli papir se pretvorio u 25, koliko tamo, 10-50 kila gvožđa, da? To tako ide jednostavno, razumete? Samo pitate, napišete plan kako ću raditi, evo ga. Sam me pitan, sam kada će biti Bogu ibe novi Audi? Kada uđem u 600, ne može pre. Sam sebi ću častim. Dote neće. Uvijek razmišljate na papiru, cilj zapišite, je sve ostalo želja, ako ne zapišete. Vremenski okvir, kada ćete to sad, ko ćete kupiti stan? Plan stana, kako izgleda, gde će biti, koja cena, kog datuma ćete ga kupiti i polako zasnežite stan, kupio sam kupatilo, hodnik i tako dalje, ne? Morate znati hronologiju životnih ciljeva, ali tako? Nek podim ruku gospoda koji ima više ovde od 60 godina. U najboljim ste godinama. To je moj instruktor Nemanja Jovčić, znate? Kad vidite ovu hronologiju životnih ciljeva, u četvrtoj se samo misli kako da živite bez pelena, ali tako? U desetoj kako da imate prijatelje, da se igrate i družite tamo na ulici. U dvadesetoj kako ćete voditi ljubav sa vašim devojkama ili momcima. U četrdesetoj kako ćete zaraditi para. U šezdesetoj ponovo hoćete da vodite ljubav da se osjećate još mladi, ali tako? Zato ste u najboljim godinama. U 70. imate prijatelje koji su još živi, isto kao u 10. a sad vidimo koji su još živi, i u 80. ponovo ne nosite pelene. Kad vam dođe sagovornik, znači, evo sad ko ima 60 godina, pričate o me, znate ovdje ima puno mladih, lepih devojaka, vi niste stari, ako ste udovac ili ne znam šta, naći ćete tako. On je motivisan čovjek zbog toga, razumete? Kada sa stanicima radite, kad postavite njegov cilj, stalno se vraćajte na to šta vam je on rekao. Ako to ne radite, on je fokusiran na prepreka koji ga savladaju i izlazi s vama iz posla. Evo, samo ću reći ovo zadacima, pa ću planirane prodaje će ostati za drugi put, jel da? A morao sam da vam kažem, jer to živim. Zašto isto još neko od nas nema uspeha u ovom poslu? Zato što radite nepotrebne zadatke. Koji su zadaci kod nas? Nepotrebni, neophodni i produktivni. Samo ću što reći pa završam. Nepotrebni zadaci su, šta je to? Vi ste sad planirali da idete da radite SNS, a zove se prijatelj, idete na kafu. Kradljiv si vremena. Pa sednete za Facebook, pa ne možete se odlepiti od toga. Pa kompjuterske igrice, ali tako? Nepotrebne, totalno stvari. Koje se vuku nazad. Za to uvijek ima vremena. Kad napiti kar imate vremena, ne? Neophodni. To je danas. Semjer je neophodan zadatak. Planiranje, postaviti ciljeve, čitati, slušati naše predavanja. To su neophodni. To radite sada kad su praznici. Sada kad dođe nova godina, čitajte, slušajte, učite ako nemate prezentaciju tih dana. I produktivni su šta? Pa naravno, svaki dan 5 do 10 sati rada. Držite prezentacije, zovite telefonom, radite treninge sa grupom i najlepši zadatak je kad idete da uplaćuje čovjek biznis model u banci, onda ste tako raspoloženi, jel da? Ništa, ovdje ću stati, pošto mi je vreme isteklo, bit će nam dosta za danas ovih informacija od mene. Puno hvala. Izvinjam se, jako se izvinjam, moram još nešto da vam pokažem. E, zaborio sam, nisam stigao do te. Treba da ime si sad Cimeša, moram da vam pokažem nešto. Nešto jako interesantno. Moram da pokažem mog novog saradnika, donosim ga u torbi danas. Ovaj, od pre nekih dan, ide zajedno sa mnom da radi. Ovako izgleda stanika dođe, dobar čovjek koji hoće da zaradi pare. I vi mu govorite, slušaj treninge, dođe na ročno, ide na semijere, on ne ide. I šta se dešava? Počne ovako, ali da? Takav bude, ali da? Takav. Kada uradi prvi biznis model, digne ovu ruku, ali da? Kada uradi drugi, uradi ovu. Uđe u drugu karmiju, podigni jednu nogu, pa u treću četvrtu. I sad ja kad idem da radim, znate, uvijek ovako stoji pored mene na stolu. I to pokažem ljudima kakav želite da budete, ovakav ili onaj koji je oborio glavu, ali da? Ako me slušate, bit ćete ovakav. Hvala vam.